potrudim se, to mi je posao onda. Maki, ajde da te odmah pitamo na početku, šta se ovo dešava večeras? Malo pre sam radio intervju sa Stanislavom. Dobro. Kaže, kaže da je odseo u hotelu Slavije, da se niste čuli. Evo ti nam reci s prve ruke šta se dešava. Pa dobro, vidi, znaš kako, večeras ćemo negde čuti pravu istinu, ne bih ništa pre vremena pričala. Prvo ću da obavim razgovor sa njim, pa ću onda zapravo reći kako stoje stvari, jer ja nisam neko ko važi za prevarantu i lažovo, tako da ovo imećete naravno prije po sve večera. Ste se čuli pred njegov dolazak, to me zanima? Nisam. Šta se dešavalo posljednjih dana? Po posljednjih dana nismo u hotelu. Od čega? Znaš šta je u pitanju? Pa ne, mislim da ćemo to sad rešiti. Da. Kako se ti osjećaš? Odlično. Jesi spremna da se sretneš sa njim? Pa naravno, preživjela sam. Šta ćeš mu reći prvo? Pa ne znam, to ću vam onako sve usputno, tako da premislila sam ja mnogo bitnije stvari u životu, tako da ovo meni zaista sve li mu nadi. Da li si ljuta na njega? Pa nema potrebe da budem ljuta, mislim da svako negdje govori o sebi, da li je neko iskren ili ne, vidjet ćete večeras. A što nije on iskren? Pa kažem, ne bih, ništa prevremeno, sve ćete vidjeti uskoro. Šta se to dešava, digla se frka oko cara, ponovo? Malo, pa frka neka, trka, možda šta i se to dešava? Što se Filipa tiče, ja sam već rekla, ja zaista o svojim bivšim odnosima ne bih pričala ništa loše. To je moja prošlost, samo će i ostati. Čula sam da je rekao da sam ga kontaktirala, ja sam samo na mnoštvo nekih poziva i poruka odgovorila, baš da pojasnim da ja nikakvu trudnoću ničem nisam spominjala, tako da se ne bih više ponavljala. O bivšima sve ne bih. Da li misliš da on gaji neke emocije prema tebi i da li? Zbog toga radi svega toga. Pa ne znam, dugo se nismo vidjeli da bih mogla... Pa može da postoje neke emocije, pa zbog toga hoće... Ne bih da zavrtimo staru lepurijadu. To je bilo mnogo jako, tako da nije preporučljivo. A dok li ćeš biti trn u oko, Aleksandri? Pazi, dobila je dete, skrasila se, dobila je Filipa na kraju krajeva i ti i dalje njoj smetaš. Šta je, zbog čega? Pa ne znam, ja sam videla da me spominjala pred... moj izlazak nešto 7 dana pre toga, gde je spominjala trudnoću, uveče to igra na kartu žrtva, ta devika mene stvarno ne interesuje, niti je sfera mog interesovanja, sad se porodila, postala majka, ja želim svu sreću i da se negdje konačno pozabavi svojim životom, znaš, nisam ja više nikakva pretnja, niti bilo šta da ima potrebu da se bavim. Da li si videla tvoja drugarica bivša, sad mogu već reći Porcelina? Skoro je bila na operaciji nosa i donela je sliku Ane Korać. I rekla da je Ana najlepša urađena starleta. Tebe je tu negde kao stavila po strani da se više ne čujete, ne družite. Zašto, Ana je prelepa devika. Ja se slažem. Da, baš je lepa, tako da svaka devika je lepa na svoj način. Da. Niste u kontaktu? Ne. Ne. E, to sam ja da dovezem na ono što on je pričao oko Aleksandra. Da li misliš da oni kad su bili zajedno su pričali o tebi i zbog toga Aleksandra tebe ne voli i zbog toga se dešao? Aleks, pa vidi, ja verujem... Možda su pričali o tebi kad su bili zajedno. Da, pa ne znam. Možda kada kroz svađe kaže ja volim Maju i nešto tako. S obzirom da je straumirano, verovatno ajde da kažem nekim prethodnim situacijama u tom odnosu. Tako da verujem da postoji svakako doza Maja Marinković u svemu tome. E sad mene zanima, ja moram da se vratim na Stanislava. Šta će biti ukoliko se ispostavi da se ne slažeš sa njegovim mišljenjem, da to nije ono što si ti mislila će biti? Pa ništa, šta, kažem, ja naravno za sve što pričam imam i argumente iste, tako da, naravno, istina je na moje strane. Imaš još emocije prema njemu ili gotovo? Pa sve što sam radila, radila sam iskreno. To znamo da ti si iskrena ovdje. Ja sam zaljubila u njega, ali da kažem da je to sad neka abnormalna emocija, nije. Međutim, brzo padnu maske, tako da vidi ćemo uskoro. Da li se osjećaš iskorišćeno možda s njegove strane? Da. Mislim, ušao je puca, zna se na koga, na najjaču. Tako je, pa da, to je uopšte poznato. Znaš, i oni mene gledaju negdje kao neki trofej, dok ne osvoje. Onda kad osvoje, posle se vade, čupaju, nismo znali na kraju krajeva tom dečku ništa loše nisam uradila. Ali opet negdje svako govori o sebi i radi neke stvari zarad više cilja. A to ćemo sve vrlo brzo vidjeti. Da. Da li Maja neće više da se ponaša da nekim ljudima tebe gledaju kao trofeje? Na kraju krajeva ti nisi htjela ni sa kim da budeš. Da. I na kraju si bila sa Stanislavom. Tako je, pa to je ono što sam ja rekla. Oni mene negdje svi onako pikiraju kao kraljicu realitija, kao neki trofej, nešto nedostižno, s obzirom da vidimo kakve su skrndelje šetali pre toga. Ja se izvinjam uz dužno poštovanje, ali ja to tako moram da kažem. I onda sam ja svima... To prava reč. Tako je. I onda sam ja svima njima premija. I onda kada dostignu to nešto, onda je to kao wow. I posle
mama, tata, ćerka, brat. Vadi, čupaj i ostalo. Vadi, čupaj, tako, da. Maki, hvala ti puno, mi hvala čekamo ono da će se rješavati. Samo da te lepo snimim taj outfit za, za showbiz. Čekaj. Wow. Ćao, vidimo se. Ćao.